Sandra Radovanović, učiteljica, je sa mnom u studiju ovog jutra. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala i vama na pozivu. I najpre da čujemo nešto o projektu Digitalni mostovi. Digitalni mostovi je projekat koji je pisan 2019. odobren 2020. i to je projekat koji ima za cilj da poveže učenike i nastavnike regiona u razmeni iskustava, ali naravno i da se upoznaju i da upoznaju ceo region kao i mesta odakle su škole. Naša želja je bila da razmenimo ta iskustva i nekako se sa ovom COVID situacijom potrefilo da je naš projekat baš dobar jer smo odmah iskoristili te neke web alate, aplikacije, za te neke naše sastanke koji su bili online, kao i neke, tako da kažem, online mobilnosti za učenike, jer nismo mogli da putujemo prošle godine, što na sreću ove godine smo uspeli da to realizujemo, ali su učenici tako snimili neki video, pozdrav iz Beograda, pozdrav iz Zagreba, pozdrav iz Vrhnike i pozdrav iz Skoplja i tako su upoznali pre nego što su doputovali ta mesta. Sada ćete imati prilike i za susrete uživo, ali evo kako je vaše dosadašnje iskustvo? Koliko je ovaj projekat značajan i nastavnicima i učenicima? Šta ste uspeli do sada sve da razmenite i šta je do sada u toku projekta organizovano sve? Bio je tu konkurs, ili su razne aktivnosti? Prvo je, kad je odobren projekat, bio konkurs za logo projekta. Tu nam je ova pobednica iz Hrvatske, devojčica jedna, njen logo je usvojen. Nakon toga smo imali online sastanke, nastavnici, kao i online, te da kažem, mobilnosti upoznavanja učenika zbog sprečenosti da putuju, kao što sam navela pozdravi. Ali već sada, početkom godine, uspeli smo da realizujemo te mobilnosti, putovanja, tako da smo realizovali put u Severnu Makedoniju, put u Zagreb, u Hrvatsku i u Vrhniku, Slovenije, a završno druženje je sada u Beogradu 25. maja, što se veoma radujemo. Uspeli smo da razmenimo iskustvo, da upoznamo nove aplikacije, web alate, da to primenimo, a i da se deca upoznaju, mi nastavnici, da širimo neka nova iskustva i prijateljstva. I prijateljstva, da. Kao što ste pomenuli, dakle, u Beogradu je poslednja mobilnost učenika i nastavnika od 25. do 27. Gde će se to održavati? To je 3 dana u našoj školi, osnovnoj školi Ivo Andrić, na Kanaravom brdu. Tu nam dolaze gosti. Imaćemo radionice kako za nastavnike, tako i za učenike, ali nećemo propustiti da oni upoznaju Beograd bolje, da obiđemo neka najvažnija mesta, da se družimo uveče i da steknemo ta neka iskustva i radna, ali i u druženju. 3 dana je malo, ali dobro, nadam se da ćemo uspjeti što više da im pokažemo i da što više naučimo. I sad pitam vas kao nastavnika, šta to znači vama? Pa prvo meni znači da i svima nama da nekako širimo ta iskustva i da upoznajemo druge ljude, da vidimo da svi ti izazovi koje mi imamo, da imaju i drugi. I da nismo mi jedini možda i u poteškoćama, a i u lepim stvarima, da je znanje važno i da i uz tradicionalnu nastavu, koja je veoma važna, to malo digitalno što damo da bude kvalitetno i da učenici što bolje usvoje znanje, jer znanje je naravno i moć i velika vrednost. Meni znači puno, upoznala sam druge kolege, vidim kako oni rade, upoznajemo druge škole, vidimo kako žive druge škole i to nam je veoma interesantno. Popravljamo nešto kod nas, oni uzmu nešto od nas iskustava, tako da veoma nam znači i nadam se da ovde neće stati. Kako učenici prihvataju ovaj projekt? Divno, veoma su zainteresovani, dosta dece učestvuje iz svih škola, žele da učestvuju i ono što smo primetili, veoma se lepo druže, sporazumevaju se isto dobro, tako da njima znači, jer i oni šire ta neka znanja, upoznaju neke nove aplikacije, platforme putem kojih mogu da uče, što će jednog dana koristiti kad odu u srednju školu, jer mi smo osnovna škola. Sad, da li je to obavezno, taj program, da li je on obavezan ili, lepo ste rekli, oni žele da učestvuju, dakle, ili je učestvovanje na dobrovoljnoj bazi za sve učenike? Da, kada je počeo projekat, deca su imala zadatak da napišu neko motivaciono pismo, da li žele da učestvuju. Projekat je takav da ne može baš 1200-300 đaka koliko ima naša škola da učestvuje, ali nekako su svi uključeni. Znate, kad neko primeni neki alat, te kolege su već uključene na taj način, ta deca. Mi imamo nekih 20 učenika koje je obuhvaćeno, ali sad kada dođu gosti, mnogo njih će učestvovati, tako da žele, interesantno im je. Mi imamo u školi 2 Erasmus projekta,
i u tom projektu učestvuju druga deca, tako da se polako to širi, što više projekata bude bilo, više će deca i učestvovati i širiti ta neka svoja iskustva, znanja. I ovaj projekat se održava jednom godišnje, je li tako? Da, projekat traje 2 godine. Ta poseta koja sada nama sledi je sada jedna jedina, tu ima dosta posla, ali su deca putovala i nastavnici u druge škole, tako da su oni bili domaćini. Mi smo nosioci projekta, a ostale škole iz Makedonije, Severne Makedonije, Hrvatske i Slovenije su partneri. Mi smo bili kod njih, oni sada dolaze kod nas. Tako da se aktivnosti kroz 2 godine prožimaju, a završava se projekat u avgustu ove godine. Pa ćemo možda neke druge teme konkurisati da nam Tempus fondacija odobri Erasmus projekat, vidjet ćemo koja će to sledeća tema biti, ali želimo da nastavimo svakako. Da nastavite zapravo tu povezanost i saradnju, jer to je ono što je bio cilj, jel tako? Jeste cilj, jer sada već poznajemo te ljude i možemo da ih uključimo u nove projekte, nove teme i tako se u stvari krug širi i to je lepota ovih projekata. Hvala mnogo što ste bili sa nama i podelili ovu lepu priču. A ovdje ćemo napraviti kratku pauzu, idemo na reklame i brzo se vraćamo, ostanite tu.